Klub je otvoren pre nešto više od 6 meseci i nekako je on postao zaista mesto susreta zajednice. U njemu se prvenstveno odvijaju inkluzivne radionice za decu i mlade. Do sada je nešto više od 100 radionica sprovedeno u njemu. Za nešto više od 200 deca i mladih, daleko je ta veća brojka nego određena deca pohađaju više programa istovremeno. Sada su bile aktuelne pripreme za završne ispite, maturske ispite. Takođe imamo radionice koje su kreativne, muzičke, folklorne. Dosta je sprovedeno recimo volonterskih akcija koje su potekle iz kluba, gde su mladi imali priliku da posete cvećare, druge neke firme u Pirotu i okolini, da osete na koji način se zapravo sprovode volonterske akcije, kako se volonterska akcija potpuno organizuje. Tako da smo zaista zadovoljni, prezadovoljni tim rezultatima i uvek je klub negde lepo, pozitivno mesto susreta gde se odvijaju filmske večeri i druge aktivnosti.